Na Staroj planini sva godišnja doba su specifična. Snegove koji traju i po 6 meseci smenjuju jedinstvena flora i fauna. Već nas je pokorila svojom lepotom, ali prizor koji odavde može da se vidi razoružava. Poslednjih godina intenzivno se na ovom području razvija turizam. Ponuda je raznolika. Ukupno 2000 kreveta, od čega je 1/4 u 3 hotela u okviru SP Resorta. Osim skijanja i zimskih sportova, letnja sezona može da bude atraktivna za planinarenje, planinski biciklizam, paragliding, ultramaraton i naravno za šetnju. Stara planina je od prirode satkana i sve goste pozivam da posete i isplaniraju svoj odmor pre svega u Srbiji. Dajte da svi složno idemo ka tome da podignemo ne samo turizam, nego celokupnu našu privredu, što znači da jedemo srpske namirnice, što ovde znamo svi da upravo kod nas na krovu Srbije i SP Resortu i našim hotelima većim delom, to mogu da kažem 95% je upravo srpskih namirnica, ali isto tako i svih ostalih proizvoda. Familija Ćirić iz Balta Berilovca više od decenije bavi se seoskim turizmom. Kažu da su ove godine posadili 3 puta više povrća nego inače, da bi utrošili vreme bez turista na koje su navikli. Ja sam se zaželela, jer ja ovo su 12 sezone, nikad nema da nema nikoga. Ali važno je da je sve nasadjeno, nek se oni spremaju da projde ovo što je došlo iz druge države, da ni mane, i posle idemo dalje, radimo. Osim puta, od Kalne u podnožju do vrha planine vodi i Crnovrška reka kao prirodni orijentir. Da li je Crnovrška reka ovde najdublja? Jeste, korito ove reke je najdublje na ovom mestu ispod ovog vodopada. Može da se kupa cele godine, ali ko? Samo onaj ko voli hladnu vodu. Inače, ova voda je vrlo prijatna tokom leta. Dođe i do 20 stepeni. Stara planina bogata je ovakvim planinskim rečicama koje sačinjavaju najneobičnije vodopade na više od 30 mesta. Sa ovog vidikovca gotovo na dohvat ruke je Midžor, najviši vrh Balkana. To je drugo staro ime za Staru planinu. Po tom imenu Balkan, za ovaj planinski venac, ime je dobilo i Balkansko poluostrvo. Sa planine se ne može videti celo Balkansko poluostrvo, ali za vedrog dana može gotovo cela istočna Srbija i deo Bugarske.